Pozdrav braćo, sestre i kumovi, ja sam vaš domaćin Relja i dobrodošli u treću epizodu serijala Domaćinska preporuka. Ukoliko niste pogledali prethodnu epizodu, bit će vam link gore desno, također bit će link i u deskripciji. Danas ćemo pričati o mojoj omiljenoj domaćoj seriji, a to je Jutro će promijeniti sve. Ukoliko vam se bude svideo ovaj klip, bacite like, pretplatite se na kanal i upalite zvonce za notifikacije kako biste bili obavešteni o narednim klipovima. Također, seriju možete pogledati preko sajta RTS Planeta, bit će vam također link u deskripciji. Vreme je da kažemo nešto o seriji. Besparica, nemogućnost pronalaženja stalnog posla, stanovanje kod roditelja ili s cimerima, nesređeni ljubavni odnosi. Tako bi se mogao opisati život većine mladih ljudi u Srbiji. Jutro će promijeniti sve je priča o mladim ljudima koji su prešli 30-u, završili sa školovanjem, nisu oformili porodicu, nemaju stalne poslove i još uvijek tragaju za sobom i svojim mestom u svetu. U raskoraku između rane mladosti kojim izmiče i odraslog doba, likovi u seriji pokušavaju da redefinišu svoje prijateljske i emotivne odnose i da shvate kuda dalje. Kroz borbu sa životnim izazovima jedne generacije, serija pokušava i da dočara duh Beograda danas. Govori o onima koji žive u njemu, onima koji iz njega odlaze, ali i onima koji mu se ponovo vraćaju. Kroz 40 epizoda serija prati život četvoro 30-godišnjaka u Beogradu, kroz period od godinu dana, kada se Filip, dečko koji obećava, stipendista prestižnog američkog univerziteta Berkeley, nakon nekoliko godina provedenih u Americi, vrati u Beograd, ispostavit će se da će njegova naizgled kratka poseta trajati duže nego što je planirao. Filipov povratak okupit će i njegove dugogodišnje prijatelje, Ljubu, Anđelu i Aleksandru. Hajde da pređemo na utiske o samoj seriji. Dakle, prvi i verovatno meni najdominantniji utisak je definitivno muzika iz same serije. Pre svega da se zahvalim mom ortaku Kai na albumu, odnosno na CD-u kompilacije pesama iz same serije. Vrhunski poklon, ja mislim da je to bilo za 19. Za 19. Jeste, za 19. rođen. Sad ćemo ga tamo ostaviti, ali svejedno želim da nastavim da pričam o samoj muzici. Dakle, nisam verovao da postoji toliko dobrih alternativnih bendova kod nas. Pošto sam ja tada aktivno slušao stranu muziku, ne toliko i domaću, sama serija mi je toliko proširila vidike što se tiče naše scene da to nije normalno. Dakle, alternativnih bendova ima zaista kilo koji su kvalitetni, koji je vredno čuti uživo. Ja sam prosto oduševljen našom domaćom scenom. Fantastična je, ali fantastična. Mislim, samo neki od bendova za koje sam čuo zbog same serije koji su mi trenutno omiljeni, ajmo tako da kažemo, su definitivno Svemirko, Virvel, Biti pa Tibi. Da li postoji još neki band? Ja to moram da pogledam sada na ovoj kompilaciji. Kako da zaboravim grupu Ti? Grupa Ti je toliko po meni underrated band i tako mi je krivo što su na pauzi, a.k.a. što su se raspali. Vrhunski band. Također, mislim, Nežni Dalibor je... To je zanimljiva priča sa Nežnim Daliborom. U početku ih stvarno nisam voleo. Čuo sam ih par puta live na Beer Festu kod nas u Beogradu i nekako su mi ono uvek bili haotični, nekako neskladni itd. I onda sam samo jedan dan bio u fazonu, ok, ajde im dam šansu da poslušam par njihovih albuma i oduševio sam se.
Dakle, ozvučenje na festivalima ne može da izvede to što momci izvode sa instrumentima, to je de facto. Da, takođe, Goran Bare i Majke, pre same serije nisam imao predstavu ko su oni, takođe i Veliki Prezir, Jarboli, Pionir 10, išao sam na akustični koncert njihov. Ma, svakako, kažem vam, znači, kogod da je birao muziku u ovoj seriji, treba mu dodeliti orden. Dakle, toliko sam koncerata obišao tih bendova zbog same serije da to nije normalno. A i takođe, meni najomiljeniji bend trenutno je Svemirko, tako da ne beše te serije, ne bih ni čuo za njih, vrlo verovatno. Niti bih išao na koliko, 2-3 već njihova koncerta u Beogradu koji je svaki bio fantastičan. Takođe, ja sam jedan od onih likova što ne voli da prati stvari dok su u hajpu, već tek kada onako malo izađu iz hajpa. Međutim, obzirom da sam dao šansu na polovini emitovanja same serije da pogledam prvu epizodu koju imate na YouTube-u, toliko mi se serija svidela da sam bukvalno bio u fazonu, okej, skačem u vozić, idemo, brate. Tako da sam brzinski izbinžovao sve epizode koje su izašle do tada i sa ogromnim iščekivanjem sam čekao svaku sledeću epizodu. Izuzetno mi je bilo drago da vidim nove face u samoj seriji, dakle, samo neki od glumaca su Nikola Rakočević, Jovana Stojiljković, Andrija Kuzmanović i Isidora Simijonović. Dakle, konačno da nema istih njuški koje se provlače kroz sve novije serije i filmove, zaista je bilo dobrodošlo osveženje. I naravno, mislim, priča je toliko dobra i jedna od retkih serija sa kojom zapravo možeš da se poistovetiš. Dakle, priča je jako bazirana na nekoj urbanoj beogradskoj priči i mislim da je baš pravljena za nas ekipu alternativaca u Beogradu. Kažem opet, muzika i priča fantastični, ali fantastični. I za kraj, što se tiče utisaka, joj brate, kraj je toliko bio emotivan i bruka da to nije humano. Dakle, baš te onako tera da prosto poželiš da ljudi naprave drugu sezonu, ali kapiram da su reditelji ipak otišli sa tog projekta i da prelaze na neke naredne, što ih potpuno razumem. I mene bi smorilo da radim 5 sezona neku seriju, tipa kao, ne znam, Ubice mog oca ili koje god od ovih komercijalnih serija. Tako da, apsolutno mi je krivo što ne postoji druga sezona i što je vrlo verovatno neće praviti. Ali onako, sveukupni utisak je da su to tako lepo zaokružili sa pesmom Pionir 10. Da. Jako, jako emotivan kraj i jako, jako lep završetak jedne priče, odnosno jedne godine nečijeg života. I možda kao honorable mention utisak, koji nije toliko utisak same serije, već onako sveukupnog ličnog utiska, a to je da sam jako, jako zavoleo taj žanr serija koje se onako bave nekom realnom tematikom, ajmo tako da kažemo. Nekako mnogo više volim takav tip serija nego ove što izmišljaju neke krimi priče i tako dalje i tako dalje. Kao što sam i na početku klipa rekao, ovo je zaista meni najomiljenija domaća serija. Čak bih se usudio da kažem da je ovo možda i jedna od naših najboljih serija svih vremena. Koja je vaša omiljena serija? Napišite mi dole u komentarima. I to bi bilo to za ovaj klip. Ukoliko vam se svideo,
bacite like, pretplatite se na kanal i lupite zvonce za notifikacije kako biste bili obavešteni o narednim klipovima. Uzdravlje!